Mesto gde će se razmenjivati ideje, gde će se deliti neko novo znanje, gde će se susretati i mladi i oni stariji, razmenjujući znanja vezana za IT sektor. Ideju pokrenuo i starti doveo u Šabac Igor Marsenić, član gradskog veća grada Šapca. I na svečanosti otvaranja Marsenić je podsjetio da je Šabac uzbudljiv, inovativan grad, da je dao zaista puno novina i da možemo biti ponosni na priču o malom Parizu. Grad Šabac i sada pokazuje snagu da ponovo donosi novine u društveni život Srbije i ne postoji prirodnije mesto za osnivanje i postojanje ove platforme prostora gde će se razvijati napredne ideje i inovacije. Pozvao je sve da se zajedno piše ponovo priča o Šapcu kao najinovativnijem gradu u Srbiji. Startit je organizacija koja radi na tome da aktualizuje preduzetništvo i tehnologiju u lokalnim sredinama. Poenta je u tome da ljudi koji žele da se bave programiranjem, tehnologijom i preduzetništvom više ne moraju da odlaze u Beograd, Novi Sad i eventualno Niš da bi se obrazovali i zapošljavali u firmama koje se bave IT-om. Ono na čemu mi radimo jeste da u lokalnim sredinama poput Šapca kreiramo fizičke lokacije, poput ove koje se zove Start Center Šabac, u kojima ljudi koji žele da dele znanje i koji žele da uče nove stvari iz ovih oblasti mogu da se okupe i kroz različite programe stiču nova znanja. Startit u Šapcu, šansa za sticanje novog znanja, unapređivanje privrede u gradu, dobra prilika za sve. Startit IT Hub ovde u našem gradu je dobra prilika za sve. Dobra prilika za mlade koji ovde mogu da nauče mnogo toga novog, koji mogu da steknu dobra i kvalitetna znanja i da potraže posao od kog će moći lepo da žive. Ovo je dobra prilika za one koji imaju nekakva znanja da ih ovde možda promene ili dopune. Ovo je također prilika za firme da ovde nađu najjeftinije, a najkvalitetnije usluge iz oblasti programiranja. Ovo je dobra prilika da napravimo zajednicu mladih ljudi ili onih ljudi koji žele da im IT bude budućnost u njihovom profesionalnom životu. Ovo je također dobra prilika za sve one koji žele da razvijaju grad, jer je ovo mesto okupljanja i mesto deljenja nekakvih zajedničkih ideja. Ovo je co-working space, dakle prostor u kome svi zajednički rade na tome da doprinesu zajednici s jedne strane, a s druge strane da zarade. U Startitu se funkcioniše po principu deljenja znanja, po principu davanje unapred. Naši predavači, naši prijatelji zaposleni u velikim ili uspešnim kompanijama u IT sektoru često žele da svoja znanja podele sa ljudima koji razmišljaju da li da uđu u IT sektor ili su već u njemu, ali nisu toliko iskusni i to često rade pro bono. Tako da mi ćemo se truditi da nađemo adekvatne teme i adekvatne sagovornike koji mogu da dođu u Šabac ili još bolje da ih lociramo, jer sigurno takvih ima i u Šapcu, samo moramo da ih nađemo jer uglavnom ne žele da budu toliko eksponirani i da ih motivišemo da zapravo dođu i dele svoje iskustvo i znanje sa ljudima u Šapcu. Najbolja platforma IT sektora otvorila je centar u Šapcu. Ovo je budućnost, a mi želimo da budemo pametan grad, poručuje gradonačelnik Nebojša Zelenović. Mi smo kao grad dali najbolji prostor koji imamo za te svrhe, zato što znamo da je ovo budućnost. Mi želimo da budemo pametan grad. Pametan grad znači grad koji nudi nova rešenja i olakšava život svojim građanima, štedi novac i ulaže u budućnost. To je pametan grad. Mi potpuno znamo i potpuno jasno plan imamo kako da do toga dođemo i ovo mesto večeras koje se otvara je jedan od koraka u ostvarenju tog plana. Na učenje, druženje poziva i Bojana Zavađa, koordinator Starti centra u Šapcu. Ovo je mesto koje će pružati neformalno obrazovanje u IT sektoru i ja ću biti ovde konstantno od 10 do 18 časova ili kada su meetupi i kasnije i razgovarat ćemo, dođite sa mnom da se pridružimo na ovim događajima i kada nisu događaji dođite kod mene i družit ćemo se zajedno. Slika na svečanosti otvaranja Startit centra sjajna. Grad Šabac prepoznao značaj razvoja informacionih tehnologija. U svom gradu i kako se čulo, izuzetan je partner, pridružio se već postojećim centrima u Beogradu, Inđiji, Novom Sadu, Zrenjaninu, Subotici, Valjevu i Vršcu. I najlepše su reči Nikole Tesle koje su zapisane u Startit centru u Šapcu. Nema ni jednog dubljeg ispunjenja koje može obuzeti ljudsko srce kao osjećaj izumitelja kada vidi da se njegove ideje ostvaruju.